Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video i kao što vidite ponovo igramo jednu ukletu Minecraft verziju, ovog puta igramo Minecraft 1.1.2.0.1, tako da, ajde da krenemo, vidimo sad na ovoj početnoj strani, nema ništa čudno kao, nije kao u prošlim verzijama, ali zato, pogledajte sve ove svetove, svi su 666 MB i ovaj u sredini je isto 66 MB i njega možemo da igramo, tako da, idemo odmah u ovaj svet. A svi vi koji se niste subscribe-ovali, koji niste lajkovali, molio bih vas da to uradite jer bi mi to mnogo značilo. I evo nas. U ovoj verziji, pogledajte gore levo. Pogledajte gore levo kako se, kako drhti to, ne znam, taj kod ili šta li je već. Ali ja isto, gledajte kako drhti Steve. Možda mu je hladno. Gledajte ove znakove. I opet leti cveće, leti svašta, leti, barem imamo drva. Možemo da napravimo barem neke alate. I da vidimo šta piše na onim znakovima jer me to baš zanima. E, malo samo da smanjim, da ako bude neki jumpscare da me ne, da ne dobijem srčku od njega. Ajde da vidimo šta piše. Lele, ala, pada sneg, brate, jedva se vidi. Ajde, poslije ću da odem negde da vidim gde nema snega toliko. Šta? Ne igraj jedan sat. Znači, nešto će da se desi nakon jednog sata igranja. Čim nas oni, ovi znakovi upozoravaju da ne igramo sat vremena, znači nešto će sigurno da se desi nakon tih sat vremena. Tako da sad sam uzbuđen i sada jedva čekam da prođe tih sat vremena. Ajde, ja ću da pronađem. Učinilo mi se kao da je grom udario. Sad ću da pronađem neko mesto gde ne pada sneg da možemo lepše da vidimo. Izgleda da ovde u ovoj verziji sneg pada neprestano, tako da, e, našao sam baš lepu pećinu. Samo da se ovaj... Šta se to sada čulo? Ju, ala je ovo bilo jezivo. Jel hoće ovaj, ova crna senka da se skloni nekako, izgleda, neće. Ništa, ajde. Ovdje ćemo da napravimo neku bazu u ovoj pećini. Eh, kad bi mogo da sklonim ovu senku, bilo bi još bolje. Ali nema veze šta sad da radimo. Ajde da napravim ja neke alate i da imam barem nešto sa čime mogu da se odbranim i da kopam i sve to. Kameno ću naravno da napravim. Šta se sada desilo? Kako mrzim ove gličeve i to kad se desi onako iznenada skroz se desi, tako da skroz me cimne. Dobro, imam dovoljno kamena, sad ću napravim alate. I pojavio se znak. Ja piše isto kao na onim svim ostalim. Don't play for one hour. Ne igraj sat vremena. Piše isto kao na svim ostalima. I govore nam da ne igramo više od sat vremena ili sat vremena jer će nešto da se desi, izgleda. Tako da, to me još više tera da igram ovu verziju. To je to, imamo sve alate, idem ja odavde jer ipak neću da sedim u ovoj pećini jer ovo crna, ova senka je, ono, dosadna, tako da moram da odem negde. Jel ovo krst? Jest, ovo je krst. I krst smo pronašli ovde. Ajde ponovo da potražimo neko mesto gde možemo da napravimo bazu, ali prvo malo da isečemo drva. Jel to neko postavio ovo? Neka, hvala mu. Kogoda je postavio, hvala mu, jer mi 100% trebaju torčevi. Evo je ovdje još jedna pećina i to je mračna, ko niko, gledajte ovo. Juala je mračno, ajde uzet ću ovaj kol da probam da napravim torčeve, možda će to nešto da osvetli, ako ne onda moramo kuću da napravimo.
na površini, ali ja nekako ne bi da ode, da gledajte ovo, skroz je mračno, neće to uopće da se popravi ni sa torčevima. Ništa onda, pravimo kuću na površini, samo ću malo da istražujem da pronađem kovu. Evo ovdje ću da napravim kuću, ovdje baš na otvorenom prostoru da mogu lepo sve da vidim. Na brzinu ću da napravim i kao što znate, vreme za još jedno remek delo. Gledajte kako ove baklje osvetljuju, bukvalno ništa ne osvetljuju. Ima da sedim skroz u mraku. Čak ni pećnica ne daje svetlost. Nema veze, nekako ću skratit ću verovatno ili ću da povećam osvetljenje na videu. Evo i vrata sam napravio. E, ali nisam stavio ovdje. Sada ćemo da iskopamo još ova dva bloka. Stavimo ovo i da stavimo vrata konačno. Jo, brate, ali me ovo cimne uvek. I naravno da je tu znak koji me opet upozorava da ne igram sat vremena, ali ja baš zbog toga i hoću da igram. Evo, imam sada skoro sve metalne alate, još mi lopata fali, ali iskreno ne treba mi metalna lopata. Važno je da imam metalni mač. Eh, tako, ubio sam ovu svinju, non stop mi tu grokće. Opa, tu su i mobovi. A i potrebno mi je meso od te svinje, tako da sad ću odmah da stavim da se peče. Ja sam jaoj. Ja mogu ja nekako da zablokiram ovo ili da ubijem ovog skeletona. Ne, nema šanse. Moram nekako da blokiram ovo, ja ne mogu. Neću valjda da umrem. Valjda neću da umrem. Trebao sam da mislim ovo. Ranije sam trebao da mislim o ovome. Dobro, imam i zemlju. Sad ću sve to da blokiram da niko ne može da me ubija. Dobro, nekako sam preživeo. Daj da ispečem ovo meso da povratim malo healtha. Našao sam još jedan znak na kome piše već sam blizu. I smiley face ti je bio. Pobegao sam zbog creepera. Znači taj duh ili šta već je blizu. Nadam se da ćemo da ga uhvatimo lepo. Ništa, sada čekamo da prođe ova noć pa da možemo malo da istražimo, da vidimo šta se tu sve nalazi oko nas. Ali samo treba da prođe ova glupa noć. Evo ga, stigao je dan. I sada bih trebao da pronađem pesak da bi napravio staklo, da bi mogao da vidim šta se nalazi svuda oko mene kada padne mrak. Ovo su torčevi, super. Što više torčeva, to bolje. Šta je ono tamo? Ko je ovo bio? To je izgleda onaj duh. Tamo sam nešto isto video. Nema ničega. Znači, to je bio taj duh. Sada ne znam da će onda nas ubije nakon tih sat vremena. Ili ne znam. Ajde da potražim taj pesak. Ovo je baš lepa pećina, vidite kako sneg pada ovdje u pećini. Baš je lepo. Samo što ja ne mogu nigde pesak da pronađem, ali eto ga, krst, naravno. Majok, nema nigde peska, ajde da pokušam sad da se vratim do svoje kuće. Valjda bi trebalo da je nađem, samo treba da idem pozadi. Evo, stigao sam, ajde da pokušam, pošto sam ubio jednu ovcu, da pokušam da napravim krevet. Mada, znam da ne može, pa da. Džabe sam pokušao, nema veze. Samo se pitam kako izgleda taj duh izbliza, jer nisam uspeo lepo da ga vidim. Tako da se nadam da ću opet da ga uhvatim negde, ali ovog puta da ga vidim izbliza. Još redstone torčeva.
Što više torčeva, to bolje. Evo ga još, pa ne znam da li ovo vodi nekuda kao ti torčevi, da li pokazuju neki put ka njemu možda, ka tom duhu ili možda ka ovim. Uništit ću ove znakove jer možda se taj duh naljuti pa će još brže da se pojavi. Sigurno lupam gluposti, ali nema veze. Inače da, ovdje sam stavio baš puno torčeva kako bi mogao da vidim kad je mrak, da mogu lepo da vidim sve, da mi bude osvetljeno. A sada da stavim meso da se peče. Opet se ovo desilo i da li se pojavio neki znak ili... Izgleda da se sad ovog puta nije pojavio nijedan znak. Znam da kad se tako nešto desi odma je tu blizu i znak neki. Ne znam, možda se nije pojavio zato što sam blizu ovih znakova. Jel piše isto? Da, isto piše. Aha, evo ga, pojavio se znak. Aj, baš da vidimo šta piše na ovom znaku. Blizu sam. Dobro, to si već napisao. Ovdje je neka pećina, ali... apsolutno mi ništa nije potrebno iz pećine, jer ove baklje... U stvari, ajde bre, idem da potražim malo kola. Jer i onako, barem da osvetim celo takvu kuću unutra. U onoj pećini apsolutno ništa nije bilo, tako da... jedino što mi sada preostaje je da čekam i malo da istražujem i tako. Kako mrzim kada se ovo desi. Samo se nadam da je ovo neka druga poruka, ne ona ista. Ista je, naravno. Inače, da... ova verzija mi je bila jako teška da se pronađe, tako da... i naravno sa nekog ruskog sajta sam je našao. Tako da sigurno ima virus i ja vas molim da ne pokušavate da skidate ove verzije jer sigurno su virusi. Jer ono, taj sajt je bio baš onako, videlo se da je virus šta god da skinete sa tog sajta, tako da... E, ja sam uništio ovo slučajno, da. Mislim, namjerno sam uništio blokove, ali slučajno ove baklje, zaboravio sam da su tu. Teo sam da napravim ogradu, možda tako mogu da vidim bolje. Nego da, ja skidam to i igram da vi ne biste morali, jer... ono... da ne bi bez veze skinuli neki virus. Ajde da probamo da napravimo tu ogradu, ako uopšte znam kako se pravim, znam kako da je deda, ne znam. Ovako beše, ovako i ovako. Izgleda da nema ograda u ovoj verziji. Nema veze. Stavit ćemo onda drva umjesto zemlje, da bude barem lepše. Ovaj cobblestone neko stane. Neko stane i ova rupa ovako, barem da vidim koliko toliko. Ajde, i ovdje ću da iskopam jednu. Da mogu barem koliko toliko da vidim kroz prozor, dok je mrak. Tamo se vidi jedan redstone torch. Kako je ovo jezivo kad se tako u daljini vidi samo jedan redstone torch. Ne znam zašto, ali... taj torch je jako jeziv. Ne znam zašto, ali... uvek mi je redstone torch davao jako jezivi osjećaj kad god sam ga video i kad sam preigrao Minecraft i kad sam igrao samo običan Minecraft. Evo ga još jedan znak i na njemu piše nemoj da igraš sat vremena. Uf. Ja se nadam da ću nešto da ulovim kada stigne tih sat vremena. A do tada ćemo da čekamo ovdje u našoj kući. I gledat ćemo kroz prozore. Možda nešto tako uhvatimo, možda opet uhvatimo onog duha, ali... da nam je bliže, da možemo lepše da ga vidimo. Ne znam zašto, ali nekako se baš ušuškano osjećam u ovoj kući, onako dok pada napolju sneg. A ja sam ovdje sa torčevima na sve strane, pa mi deluje kao da je toplo. Ali onda dođe ovaj duh pa me poremeti. Gdje sad ostavio tu poruku? Nije valjda ovdje negdje? Evo je ovdje, naravno. Nemoj da igraš sat vremena. Ma, sigurno da neću.
Inače, da, šta sam pričao, da se osjećam baš ušuškano, kao onako, napolju pada sneg, ja sam unutra, sedim ovde u toplo, a napolju je sneg, baš je lepo osjećaj. Iako treba da čekam celu noć, nema veze. Evo ovde još jedna baklja. Jel to zombi? Jeste, to je zombi, dobro je. Mislim, nije dobro, pre bih hteo da vidim tog duha. Sad mogu baš da osvetlim kuću lepše, samo da ubijem ovog kripera. Evo ga, stiže i dan, konačno. Ali prvo da osvetlim ja kuću skroz, još dva torča mi fale. Tri u stvari, i ovde bih trebao da osvetlim, ali prvo ovde. To je to, znači stigo je novi dan. Ovde nisam istraživao, tako da ću ovde da idem, ima puno ovih svinja i ovde je jedan znak na kome piše da je ovaj duh već tu blizu. Dobro, ovde je spider, creeper, nema ničeg čudnog za sada još uvek. Lele, što je puko? Gle, obrijao je ovcu kad je puko. Ajde, ovca, skloni se. Ajde ponovo da potražimo tog duha, možda ga vidimo tako u daljini. Ona je krava obična. Da li na svim ovim znakovima piše to da nemoj igrati sat vremena? Evo ga, coal, super, sad mogu celu kuću da osvetlim. Dobro je. Pa ne znam šta bi sad da radim, vratit ću se kući, istraživaću tu oko kuće, neću baš toliko daleko. A ja ako idem daleko, samo ću da idem pravo, pa ću posle samo da idem nazad, pa ću valjda da se vratim kući. Da, vraćam se nazad ovde, neću više da idem. Opet me je ovo cimnulo. Jel će sada bude drugačiji znak ako se uopšte pojavi neki znak? Hteo sam da napravim kapu. Učinilo mi se da je ovde bio znak, ne znam zašto. Kapu sam hteo da napravim jer pada sneg, pa najde imam barem kapu da se ne smrznem. Eto ga. Pada mrak, znači sad će još malo da dođe i taj duh. Evo ga, taj znak, nemoj igrati sat vremena. Još malo će sat vremena, još 7 minuta fali. Nadam se da će sad neka poruka da izađe koja... Gledaj, opet se tamo pojavio torč. Samo čekam da se pojavi ovde neka po... Evo je ovde. Ali nevidljiva je poruka. Ajde, idem do tog torča, valjda će da postane vidljiva, nemam pojma. Opet i ovo je moj torč. I sada da vidimo da li se ta poruka pojavila, nije. Nevidljiva je ovde, evo je ovde. Uništit ćemo je šta sada. I postavit ćemo ovaj torč. Ja mislim da je sat vremena prošlo. Blizu je. Napisao je poruku da je blizu, dobro. Ja imam grudve. Valjda bi trebao sada dođe, ne znam. Stiže dan. I tamo je još jedan torč, idem po njega odmah. Još jedan torč. Super. Vidim da stiže dan, znači preko noći se ništa nije desilo. Možda fali još neki minut pa će da se desi, nemam pojma. Jel to znak neki? Da, zna... To sam malo pre dobio ovaj znak. Jo, beži bre ovaj pauk. Dobro, taman će valjda taj duh da se pojavi tokom dana i moći ćemo bolje da ga vidimo, ako se uopšte pojavi. Ako se ne pojavi, onda je ovo glupost. Jao, gledajte, kada postavim taj isti znak, odmah je napisano ovo. Ja ne mogu to da obrišem. A, mogu. Znači, mogu da obrišem. Da, mogu da obrišem.
Okej, okay. Gdje je taj duh? Molim. To je to. Sad ću ovo da screenshotujem, jer ovo moj program nije snimio. I ovo sam dobio posle. Sada ćete da vidite vi na snimku što sam dobio. I kliknuo sam OK. I sve se zamrzlo. Sve se zamrzlo. Igrica mi se skroz crashovala. Tako da, eto, uhvatili smo duha. Vidite kako izgleda. Nekako ima zelenu majicu i farmerice. Nisam uspio da mu vidim lice, to je problem. Ali nema veze. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Hvala vam što ste pogledali, lajkujte i subscribeujte, jer mi to mnogo znači. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!